jako težak zadatak za Anabelu. Biće naš Amidži shop. Gledaš u onu kameru, ne smeš da gledaš šta je iza tebe, ne gledaš u ekran. Samo pošto imam ovaj vid jako izošten. Isključite nam televizor na dugme pa upalite. Perifernji vid. Mnogo mi je izražen zato što sam ćorava na sve strane i taj odlično radi. Tijana drži taj proizvod i ti treba da nam odgovoriš na par pitanja. Da li koristiš ovaj proizvod? Ne. Zašto? Zato što sam ljuta na ceo svet. Da li bi ovaj proizvod kupila Luni za rođendan da iznenadiš? Bože, sačuvaj. A da li svaka kuća treba da ima ovaj proizvod? Pa zavisi ko živi u toj kući. Gde ima da se kupi ovaj proizvod? Preko ovog, kako se zove, što Kinezi, Amazon. AliExpress. AliExpress, bravo. Ko od poznatih ličnosti koriste ovaj proizvod? Od poznatih ličnosti? Da. Čula sam Ognjena Amidžić. Okej. Koje su prednosti, a koje mane ovog proizvode? Pa prednosti su to što dobiješ sve informacije potrebne za goste koji gostuju u tvojoj emisiji, a one obrnute mane su zato što ti u stvari živiš taj život koji tvoji gosti pričaju u svojoj emisiji. Gde bi koristila ovaj proizvod? Kada bi ga koristila? U WC-u. Bravo. Za kraj, šta je najbolja stvar kod ovog proizvoda? Zato što ode u WC šolj i pustiš vodu za njim. Ček, samo jedan. Da li imaš predstav uopšte o čemu pričam? Ne. Kako? Na osnovu čega si govorila ove informacije? Da, zašto si nekad pričala? Pa zašto sam negativna, trenutno. Da li možda pretpostaviš šta je bio proizvod? Ne. I nije mogla da ga vidi to. Nema šanse. Šanse. Evo, pogledaj, molim. Ja ne mogu da verem. Ja isto ne mogu da verem. Znači, ja ne mogu da verem. Znači, ja sam... Pokidala je za dalje. Da, pokidala. Pokidala se. Pokidala se, pa pokidala se. Smrzla sam se malo. Ne, pokidala si sad. Ali kao da ne mogu da verem. Znači, šov. U stvari da znao ne bi tako... E, neće niko da nam veruje ovo, jel da? Ovaj sigurno će ti, ovaj deo, ovo će ti biti u najavi za... Neće da veruje, 100% će reći da fingira. Ne, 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 ali ljudi, ovo stvarno nije imalo šanse da vidi. Ostala sam neku energiju, ništa drugo, majke. Okej, ja ne ulazim u to. Okej, Kajo, sad ćemo... Sutra 50 naslovnih strana. Aj, bit će iz ove emisije 500.